Marija Gojković je književnica koja u svojim romanima obrađuje goruće teme, trgovina ljudima, nasilje u porodici, korupcija u zdravstvu. I u narednom intervjuu ćemo otvoriti ovu Pandorinu kutiju i saznati kroz kakav proces prolazi pisac koji piše o ovakvim značajnim temama. Zdravo Marija, veliko mi je zadovoljstvo što si deo Telenor i Bookmate festivala Dani digitalne knjige. Kako provodiš ove dane? Hvala puno i meni je veliko zadovoljstvo da evo prvi put sarađujemo. Pa ove dane mislim da provodim kao i svi, radujem se lepom vremenu, bili smo dugo, da kažem, zarobljeni i sad čini mi se da malo lakše dišem, ako ništa, bar zbog vremena. Evo, odmah ćemo da pređemo na ono što je tema našeg današnjeg razgovora, a to su tvoje knjige. Mogu slobodno da kažem da su teme koje ti obrađuješ goruće teme našeg društva, dakle trgovina ljudima, nasilje u porodici, korupcija u zdravstvenom sistemu. Šta je bio prvi okidač da prosto svoj književni opus odrediš da ide u tom smeru? Pa iskreno, to su teme koje mene privlače. Ono što svi pisci kažu, ne biramo mi teme, teme biraju nas. Negde volim da primetim sve ono o čemu se ne pričam. I čini mi se da moje knjige kada izađu posle pokrenu lavinu nekih sličnih ili istih tema. Konkretno kada je reč o mojoj prvoj knjizi Prodata, u pitanju je trgovina ljudima. Kao relativno mlada, sa nekih 20 godina, sam se zainteresovala za tu temu jer sam slučajno saznala za jednu devojku koja je imala situaciju koja je do nekada opisana baš u romanu Prodata. I žela sam da pišem o tome. Zapravo volela sam jako da pišem i ja sam sama za sebe napisala neki sastav. Pa kako je vreme prolazilo, ta tema me nije napuštala, ali nisam iz emotivnih razloga mogla da se upustim da više pišem o tome. Kako sam ja malo sazrela. Zapravo prošlo je puno godina od tog prvog trenutka. Ja sam krenula da pišem, ne razmišljajući o tome da će to da preraste u roman, pisala sam za sebe. I to se ispostavilo da je to zapravo bio jedan duži rukopis. Dala sam prijateljima i dragim ljudima na čitanje. Oni su se prosto, da kažem, oduševili, ovo nije bilo skromno, ali tako je bilo, i naterali me zapravo da ja taj rukopis pošaljem izdavačima. Da sam se ja pitala, verovatno se to ne bi dogodilo. I to je nekako onda krenulo spontano sve. Posle je se sve samo odvijalo, da kažem, od sebe. Izdavač me, ja mislim, recimo za dva dana zvao da potpišem ugovor od trenutka čitanja. Tadašnji Eurojunti, odnosno Eurobook, i sve je krenulo nekako da klizi prirodnim tokom. I mislim da kad stvari nisu isforsirane, kad nam dolaze iz srca, da se prosto tako odvija, da kažem, sa lakoćom. Ono što moram da napomenem i da ti čestitam na tome jeste da je roman Prodata doživio svoje četvrto izdanje. Veoma je uspešan, dakle tvoje teme su vrlo društveno angažovane i kao što si rekla, pored toga, prosto ja iz nekog svog iskustva i osjećaja, te knjige nije lako čitati. Zaista, ali sigurna sam da ih nije lako ni pisati. Moramo prosto doći kao pisac do svih tih informacija. Verovatno si razgovarala sa mnogim ljudima koji su upleteni u tu temu, pa mi reci kako dolaziš do svoje građe za priču u romanu i kako prosto sve to teče, kako se ti osjećaš u procesu stvaranja? Pa iskreno da vam kažem, jako teško. Ako je čitaocima teško, onda je meni možda i još teže. Ja sam svaku svoju knjigu preplakala i to su meseci, čak recimo i godinu dana nekog plakanja i stresa, življenja sa tim likovima i poistovjećivanja sa njima. Zato kažu pisci treba da izbacuju knjige na godinu dana ili tako nešto. Ja smatram da pisci treba da izbacuju onda kad osjećaju potrebu, što možda nije popularno u današnje vreme kada je sve marketing, a posebno kada su teške teme u pitanju, jer vi morate da se posvetite nekoj određenoj temi ukoliko želite da ona prenese neku snažnu poruku. A što se tiče mojih knjiga, sa svim svojim junacima sam prošla jedan mali, pod znacima navoda, pakao, jer sam živela njihove živote, kao da je neko ko mi je jako blizak svakog trenutka sa mnom u prostoriji i to preživljavam sa njim. Nakon tog prvog pisanja ja ne dozvoljavam da imam neke uplive sa strane, želim da to izađe iz mene na neki način kako ja doživljavam tu temu, a onda u suštini se bavim time da li sam ja bila na pravom tragu i tek onda radim ozbiljno istraživanje i ukoliko dođem do nekih grešaka to otklanjam. Međutim, šta je interesantno, mislim da ono sve što dolazi iz duše zapravo je pravi neki put.
i jako malo toga posle ima da se koriguje. Pričam o nekim tehničkim stvarima, ne pričam sad o samoj radnji. Tako da u suštini mislim da napišem knjigu, doživim to sa velikim bolom i onda se konsultujem sa stručnim ljudima da li je to u suštini dobro. I svaki put sam dobila stvarno veliku podršku od ljudi koji se ozbiljno bave tim temama i sarađivala sa njima i to mi je bilo zaista velika čast i zadovoljstvo. Zaista je inspirišuće ovo što pričaš jer menjaš društvo u kojem smo, na svoj način, iskreno i direktno. S obzirom na to da su teme, kao što sam rekla, vruće teme i teme koje mnogima mogu da stanu na žulj zato što pišeš o njima, moram da te pitam da li si ikada desilo da doživiš neku neprijatnu situaciju zbog onoga što si napisala? Pa konkretno sa prvom knjigom, pošto je tada trgovina ljudima nije toliko bila aktualna kao tema, sad već ima 10 godina od kad je ta knjiga prvi put izašla, moram da kažem da je bilo komentara u smislu da ne držim promociju, da ok, kao skrenula si pažnju, ali nemoj previše da ulaziš u to. Čak mislim na sam dan promocije da sam imala neko upozorenje od strane nekih kolega da ta promocija ne bi trebala da se održi, međutim ta promocija se održala sa preko 100 ljudi. Mislim da smo pokrenuli tada da se priča o toj temi koja stvarno nije bila zastupljena, što mislim da je najveći uspeh. Ako jedna mlada osoba, i starija naravno, ali pre svega mlada, razmisli kada pročita tu knjigu, meni je to veliko zadovoljstvo jer je to već pravi put da obrati pažnju, da ne ulaze olako u neke situacije. Posebno recimo Prodata i Belem na duši su knjige koje nam govore da zapravo nama najbliži ljudi, odnosno partneri, mogu da nas uvuku u problem. Tako da u suštini te dve knjige služe kao opomena i upozorenje, naravno ne da budemo u panici, ali čisto da dobro promislimo o nekim ključnim odlukama. U Prodatoj Teja je glavna junakinja koja je prodao dečko i zbog njega je ušla u lanac trgovine ljudima. Beler na duši, Tasija je lik koja se udaje za dečka iz svojih snova Nemanju, međutim Nemanja nije ono što se predstavlja. Te dve knjige mogu da služe kao upozorenje ženama i devojkama sa čim se možemo da se susretnemo u životu. Kada govorimo o romanu Smrt u belom mantilu, i tu čak imamo neki ljubavni aspekt u smislu da devojka koja želi da se uda, ostvaruju se svi snovi, saznaje da se teško razbolela. To zapravo knjiga nije o ljubavi, iako se naravno provlači, ljubav je deo naših života. Njen tadašnji partner ne može da se nosi sa težinom njene bolesti, ali zapravo poenta recimo te knjige je da skrenemo pažnju na sve probleme sa kojima se suočavaju sve teško obolele osobe. U smislu od društva, pa da ne pričamo o onih ozbiljnih stvari do sistema i kolika je podrška tu zapravo potrebna. Nije to borba samo sa bolešću, to je borba sa društvom, sa sistemom, sa cijelim okruženjem. Tako da mislim da u suštini te knjige daju neku snažnu poruku za koju mi kao cijelo društvo treba da se zapitamo šta tu možemo da promenimo. Ako ništa, svako od nas u nekom malom svom svijetu može da da neki pozitivni doprinos, pa makar podrške. Hvala ti mnogo na ovom prijatnom razgovoru i želim ti puno, puno uspeha u budućnosti. Hvala tebi, nadam se da ćemo se družiti u budućnosti i eto, poručila bih svima da eto, možemo da budemo glas onima koji ne mogu da govore. Slažem se potpuno sa tobom, divan način da završimo i rečenica ovaj naš današnji razgovor. Puno te pozdravlja. Puno pozdrava za vas.